Mislim da mogu. Bilo da mislite da možete ili mislite da ne možete, imate pravo. Henry Ford. Ovaj podcast započet ću sa vama jednom pričom koja me jako dotaknula. Istinitom pričom. 80. godina 20. veka desila se jedna strašna saobraćajna nezgoda. Putovali su majka i sin od 5 godina. Udes je toliko bio strašan, upali su u veliku, duboku jarugu. Majka je bila jako povređena, sa rasečenim licem, sa otvorenim prelomima, sa potpuno velikim posekotinama i u neverovatnim bolovima. Bio je sumrak, tako reći već mrak. Dete nije ni vidjelo u kakvom je stanju majka. Samo je znalo, nekim čudom bilo je potpuno nepovređeno. Prišlo je, izašlo iz auta, počelo da vuče majku napolje. I stalno joj govorilo, ja mislim da možeš, ja mislim da možeš, hajde da te izvučem odavde. I ja mislim da mogu. Stalno je to ponavljao. To je bio citat iz jedne bajke koje mu je majka stalno pričala. Bajka o malenom voziću, odnosno velikom voziću sa malenom lokomotivom koja je vukla taj ogromni voz i stalno sebi ponavljala ja mislim da mogu, ja mislim da mogu. Tako je on preinačio tu izjavu i stalno govorio svojoj majci ja mislim da mogu, ja mislim da mogu i ja mislim da možeš. Tako je stalno ponavljao i sebi i njoj. Majka je htjela da zaspi, htjela da se preda, ali reči ovog njenog malenog deteta terale su je da istraje, terale su je da ide dalje. I nekim čudom uspjeli su da dođu do vrha jarka, iako su išli nevjerovatno sporo, ali su došli do vrha jarka i uspjeli da zaustave neki kamion, da on zbrine majku i dete, da odveze majku u bolnicu. Operacija njena trajala je 8 sati, takvom teškom stanju je bila. I koliko često mi u životu uradimo stvari za koje nismo uopšte ni razmišljali da li možemo da ih uradimo. Podelit ću sa vama i jednu svoju ličnu priču. To je bilo, ja mislim da sam imala 9 godina, tako je. Moj mlađi brat Petar imao je 8 godina. Možda smo bili i godinu dana mlađi. Tako neki godinu i po dane razlike između nas. Igrali smo se kao i sva deca, radovali, trčali na ulici. I onda je pala jedna genijalna ideja na pamet mom bratu. Prišao je do jedne ograde, do jedne kapije sa onim šiljcima. Imao je kao i svako dete želju da ubere jabuku. Popeo se na tu visoku kapiju. Noga se okliznula i on se rukama zakačio, visio je na tim šiljcima, razapet kao Isus Hrist. Kada ste mali i kad ne razmišljate da li nešto možete ili ne, ja sam onako kao nešto najnormalnije, kao da svakog dana dižem nekog koje težine kao što sam i ja, možda i teži, prišla, podigla ga, skinula ga sa tih šiljaka. Njegove ruke bile su pune krvi, rane su bile do kostiju. Umalo nisu presečene te glavne vene bile na rukama. Odvežen je za bolnicu, ušiven i kažu da sam mu tada spasila život. Ja nisam ni znala šta to znači. Tako i mi kroz život, kada ne znamo da nešto ne možemo, zapravo kada istinski verujemo da možemo, neke neobjašnjive sile se u nama aktiviraju. Pustite sebe da vidite, dozvolite sebi da vidite šta sve možete da uradite kada sebi stalno ne govorite da ne možete. Naprotiv, ponavljajte sebi, mislim da mogu. Ponavljajte i ljudima oko vas, mislim da može.